Kakvo mišljenje Miroljub ima o stavovima doktora Nestorovića? Pa znaš kako, on je čovjek koji radi u sistemu, znaš. On to gleda iz te perspektive. Drugo, on nije biblijski religiozan, on je teološki tanak. I on neke naprirodne fenomene pripisuje energijama i tako dalje, znaš. Za razliku od drugih lekara, on misli svojom glavom i spreman je da javno izađe da kaže to što misli. Sad pitanje je da je on u radnom odnosu, da li bi smeo da izlazi tako da priča. On je sad u penziji i ne mogu mu ništa, znaš. Ne mogu da mu daju otkaz sa posla. Mogu da mu oduzmu licencu pa da ne može privatno da radi, znaš. Ali, znaš, on veruje, on je generalno pozitivan lik u ovom ludilu celom, znaš. Ali, na primjer, znaš, kak ima on bisera, on citira navodne naučne radove koji pokazuju da oni koji puše do 7 cigareta dnevno, odnosno oni koji puše 7 cigareta dnevno, da imaju zaštitu od korone u odnosu na one koji ne puše. Pa onda za jačanje imuniteta ujutru treba popiti šolju kafe, rakicu i džem od dunja i tako neke stvari, mislim, koje su... Ja, lekar nikad ne bi smio da kažem. On je pozitivan lik, mislim, generalno. Znaš, ja uvek postavljam pitanje da li neko radi nešto korisno, da li ima nešto pozitivno kod njega ili je potpuno negativan. Nestorović radi neke pozitivne stvari, tako da je on za mene pozitivan. Sad kad su bili ovi neki, kad je ova goveđa pozicija blokirala puteve, onda došli neki momci pa suprostavili se, znaš, hteli da sklone tu blokadu, da ljudi mogu da prolaze. I onda ovi iz goveđa opozicije kao, evo vidite ovaj tamo što došao, on ima crno pod noktima, ono, moguće su ti momci pravili greške u životu i tako dalje, ovi iz Đilasovci, oni su bezgrešni. Ali ja opet kažem, ti momci su imali hrabrosti da izađu i da se suprostave banditima i uličarima, bez obzira na njihove greške u životu, svi smo mi grešli u životu. Tako da Nestorović je po meni pozitivan lik zato što radi nešto pozitivno, što ljude koji ne rade ništa pozitivno. Da, iako Bog i preko satanista uzme pa uradi neke pozitivne stvari. Sećam se kad je onaj Zoran Kesić polupani sa televizije Nova SS, on kao mene hoće da ismejava i pušta snimak gde ja na jutarnjem programu Happy televizije objašnjam šta su vakcine, kako su nastale od gnoja bolesnih krava, koji se na latinskom kažu vaka, pa su nastale vakcine. On to pušta i kao mene ismejava. Evo, danas su mi poslali link, onaj polupan Ivan Ivanović u svojoj emisiji kao mene ismejava i pušta isečak iz emisije gde kad sam gostao na Pinku hit tweet i pravi mi reklamu. Tako da Bog radi preko dijabolika, razumeš? Da. Naravno, oni to rade nesvesno, tako da oni nisu pozitivni. Ali možda ljudi koji su pozitivni, koji svesno rade dobre stvari. Tako da i Nestorović je pozitivan lik po meni, bez obzira što ima malo stvari oko koje bih se složio sa njim.